Dobrodošli u drugi deo jutarnjeg programa. U Parku Manjiš će biti održana do 4. juna poslednja ovogodišnja prolećna izložba cveća. A ko je među cvećem do Sanje Belović? Sanja, dobro jutro. Dobro jutro, Dragana. Evo ja nađoh drvo za sebe, za bolje pamćenje. Ovo je bonsai ginkgo biloba. Ja je pomirišem i odmah pamtim najbolje moguće. Doneću i u redakciju da vidite koliko je lekovita. Sa nama Milorad Despić u ovom carstvu šarenila. Šta je to što je hit sada? Šta se sadi? Znamo muškatle, a ovo u tvojoj ruci šta je? Ovo je dipladenija, ona je potpuni hit ove sezone. Druži već nekoliko sezona sa ovim sjajnim crvenim cvetovima. Jedino što je za nju karakteristično da ne može da prezimi. Ali dobro, evo, dovoljno 2-3 mjeseca da se uživa u njoj. Pored njih, evo ovdje imamo i ovaj isto sjajni minijaturni bonsai, odnosno drvo javorovo, acer, pardon. Drvo javorovo, ali ono ne raste kao pravi javor. Da, već kao minijaturno drvo. I šta će se ovdje sve, vidimo, ima i ležaljke, i cveće, i rasad, i povrće, i neki popusti? Pa popusti standardno 10-30%, ali evo konačno ovo sunce nas je pogledalo, pa kao što sam pomenula i ležaljke i sve imamo i primorske vrste, vidimo da imaju i banane, imaju i mandarine, ovi mešavine mandarine i limunova kunhvat, tu su masline, bambusi standardni, ove biljke od 150-200 dinara, ove sezonske male, znači pomenuli smo i ove kaliope, muškatle viseće, to je sad ono. A šta je ovo iza tebe, Milorade? To je kao neke ružice. Ja se nadam da naš snimatelj može da pokaže gledaocima roze i bele. A to su azalee, japanske ruže. One su karakteristične po tom bujnom cvetu, odnosno baš su ovako, imaju i u beloj boji i u rozirkastoj. Isto ne mogu. Da li one mogu u žardinjere? Ne mogu preko zime da opstanu. Ali su prolećni letnji period, može se u njoj uživa. Tako da eto. Divno. Savete će dobiti besplatno svi koji posete ovaj sajam do 4. juna. Tako je. Pored ovaj saveta, dakle popusta, pored popusta tu su i saveti i naravno uz savete i osmeh. E pa dobro, to znači. Pa i ginkgo biloba. Da li može čaj od ovoga ili? Pa ne znam, ostaje ću tebi da vidiš kako šta, pa onda nam javiš. Da javim. Pa da. Baži. Ništa, Dragana, mi te toplo pozdravljamo odavde, a ja ću poneti pa da vidim kako deluje čaj. Možda je bolje da eksperimentizati, samo uživati u ovoj biljci. Hvala ti, Sanji, i tebi tvom sagovorniku.